2 bare. Jevi ga, ne mogu te večernje aktivnosti. Sve vidiš, sve je ušlo tu prljavo. Posle mi je mrzelo da ga vačim. Zajebo sam se prevačio, nisam znao koja sam brzina sa sprenisko prešalka i stvarno nisam motor od menjača, kada kucam kvačio, ne kočnicu. Ali nisam zadovoljan. Što? Ko ti radio? Radio je neki lik koji nije ni Boban, ni onaj drugi. Iz Niša? Nije iz Niša. I vidiš kako je ovo... Ne, ovo je jadno, da. Ovo je neki... I ovo je jadno štep. Ne možeš da veruj, sve suvo i 2 bare. Ja potrepim te 2 bare. Dajte mi krpu da obrišem ovo, alo? Gumu mu obriši, guma se usala. Morao sam malo da udarim po gasu, ovo mi je prva vožnja ove godine. A ja sam hteo da budu TDM-ovi jedni i drugi.
ideja bila ovo? A da je, brate, vikend, prvo sunce u godini. Prvo sunce ove godine. Došli svi. Kulminacija organizacije. Barem je toplije ovdje.